Ecco. Ciao. Glavno vraćamo sad unboxing naših proizvoda. Pa nije unboxing, to je više uncasing. Uncasing. Nisam da uncasing, nisam da naputio. Pa uglavnom, ne znam da, u stvari da, nije unboxing, bože, za namirnice, pokazivanje. Uglavnom, nebitno, unboxing, uncasing, kako god namirnice. E, Vlada je bila nas u Austinu u našoj radnji. I znate da imamo i u San Antonio u Austinu našu radnju. Ti si išao zbog Europknema, ali? Da, mislim kad kažemo našu radnju, mislim, internacionalno, što se kaže. Ono, turski su proizvodi. Pa smo došli sad kući, ja nisam ni vidjela šta uzorak, hajde da snimimo, pa tamo i ja da vidim šta su uzeo. Ej! Leona je tu, igra se. Ona! Niko! Okej. Okay. Poslije reći ću vam i cijene, uglavnom, hajde krenimo od ove kese. Hajde. Eurokreme se smo već snimali i koliko košta sada? Sada je $12. Gdje piše? A bio je $9.99, sad je $11.99. Dobro. Znači, eto, za $2 je poskupio kilogram eurokrema. Eto, znači to vam je oko 12 eura. Kupio si i ajvar. Šta je ovo? Kako je to? To je bakina tajna. Aaa, nisam nikad ovaj probala. Ja sam ga jeo, odličan je. Odličan je. Što mi to negdje jeo, ne znam. Ajvar. $9.5. Ova mala tegla, $9.5. Pa mala tegla je isto kao onaj mamas, isto. 550 grama. A, stvarno? Pa da, samo je šira. Beograd? No, odličan je ajvar, ja sam ono... Ne znam, meni si to probala, tako da se radim da probam, volim ajvar. Ova plazma, 600 grama košta. $6.5. $6.5 ili $6.5. Idemo dalje. Nevena plazma. To je za palačinke, a i sa mlekom, brutalno. 300 grama, $3.5. Idemo dalje. A šta je ovo? Šta će to ovo? To je linolada. Jesi probao nekad? Kako ne? Ti ne voliš? Nisam nikad probala. E, ali znate šta je? Znači, ja stvarno volim limonadu, mislim, Eurokrem je ono, broj jedan i nezamenjiv, ali limonadu sam ovu našao samo belo, tako da to je samo beli deo. I, nikad nisam probala, piše da je ovo sa... Pošto nema Eurokrem, znam da postoji prave samo beli i samo crni, ali ovdje nisam našao. Samo bijeli. Da, ali ja ga ovdje nisam vidio velice. Ja ovdje nisam nikad probala, tako da ću probat, ali ne znam. Okay. Ali malo, ja kad sam bio mali, ja sam jeo taj krem i lep. Okej. Okay. Nisam ga dobro. I idemo dalje. Haha, medena srca. Medena srce. $2.30. Prije bilo $1.60, ali da? Tako. To baš volim, uzeo sve sa narandžom, ili da? Pa da. 1, 2... Ti ne voliš sa višnjom. 3... Ne, osjetim se na smrdu, ono, bolje. I da vidimo još šta je ladu, šta je ovo. A neki turski keks, ovo. To je... 13 kolačića, kukise. $2.80. 325 grama, ne znam da li izgleda ovako. Češ da opravimo? Ajde. Ajde. Da nešto barem probamo da. U video, jer ovo sve smo probali. Da. Mislim, tu već znamo. Ovo nisam nikad probala. Pošto ne znam da li ima ovako čokoladne mrvice kao na ovoj slici. Imali smo jednu jafu. Onu, nju smo prikazivali $1.79, ali ona je nestala. Mislim, ostao samo papirić. Kako je gledate? Pa ne znam, mislim da ja ovo neću jesti. Ja ću pojesti. Mrvicima, hajde. Ja ne mogu sad zato što evo, sad ćemo da ručamo pa ne mogu slatko. Kako ti je? Ovo je kao, s narančom nešto, lepo je. Okej. Ne stiži. U stvari, hajde probat ću i ja sad, rekla sam ja da ću da otvorim, da probam. Evo ja, ti ću da šerim. Hajde. Polomio se, vidi ispati, nisam ja krio. Jeste. A
Počistiš. Dobar je. Nije loš. Dobar je. Mene nešto nije običavalo. Okej okay. Je. A jahve i krem bananica nije bilo. Bilo ono je jafan. Uzao sam jednu, ali kažem ti, malo sam je zamezio usput dok sam vozio. A ona druga, jel? Ona druga, da. Sam ne jedu učak. U rije. I bilo je. Aha. Nisu bile ovaj štarkove krem bananice, bila je onaj bananko, ne znam nije šta. Nisu loše te bananice, ali ja samo ovu štarkovu bananicu priznajem jer mi je nekako najbolje. Evo ona, evo svijemenost. Evo ovdje je sada baš padala kiša, bila je oluja, možda 15-20 minuta. U videima nas često pitate kad će da bude home tour, kad ćemo da vam pokažemo kuć. Neće sigurno biti uskoro, zato što nismo sve završili, imamo još puno posla, tako da kad završimo sve, onda ćemo da snimimo. Većinu toga smo raspakovali, ali sad imamo da stavljamo ove slike na zid, ima još tu posla, tako da neće biti uskoro. Vjerovatno, što ti misliš kad će da bude home tour? Ne znam, ja moram da radim, baš dosta. O, dobro, ti sa svojim projektima imaš nekoliko godina posla. Dobar, možete napraviti home tour. Pa bit će, da. Ali... Prije ovoga, ali ja ću da krenem sada još malo da radim. Vlado će... Samo malo ove vrućine da padne. I srećno, zato što sad ima ovdje Sašta možda pravi i garderobere i pravit će novu tamo ostavu. Sašta, što dobro, to će da potraje par godina, neće još za mjesec, sve završi. Tako da neće biti uskoro, ali ćemo, možda ćemo čak imati prvo i Christmas, to jest novogodišnji home tour, to ćemo definitivno da snimamo. Trebamo da kupimo veću jelku jer ovdje imamo visoki plafon. Imat ćemo samo jednu jelku. E, znaš šta sam mislio? Evo, pošto imamo dosta ovih vernih pratilaca i to sve, mislio sam, pošto kad budem radio, imam dosta tog materijala i ne mogu da se odlučim koja je kombinacija boje, kad budem radio ovaj laundry room ili ovu prostoriju gdje su mašine, da vam iznesem moje mišljenje, kombinaciju boja i onda možemo da napravimo glasanje. I koja kombinacija bude imala najviše glasova, tako će da uradim. Pa možemo. Da, onako, ajde. Dobro, da, to sad neće biti uskoro. Ja ću da predlažim, reći ću vam koje boje su, koje boje ono, mislim, oticaju. Imam nešto u glavi, neke 3-4 kombinacije, pa ću vas pitati i objasniti, vi ćete napisati u komentaru šta vi mislite i onda ćemo, što kaže, da prebrojimo glasove i kad budemo prebrali, uradit ću onako kako vi budete posavjetovali. Eto, to sam mislio. To je za laundry room, jel? Da, da. Ima sam, ne mogu se odlučiti nešto, a ono, pa rekao, ajde, rekao, čisto nam premalo zanimljivije, ono. Da se i vi ono uključite u to. Da. Što se tiče svih tih projekata, ja sam rekla, Vlad, prepuštam tebi, tako da... Mislim, dogovaramo se oko nekih boja, ali ovako, oko tih dijelova, kako ćeš to da izgleda, pa samo... Da, ja, pošto... On to ima sve smisli kako je šta. Prošlo kući si mi ono rekla, samo radi, pa kad sam radio onaj garderober, ti si bila oduševljena. Ja, nisi mi nešto bila zapovedala šta kako, tako da eto. E, hoćeš da ubacimo ovaj video, imali smo, pošto sad stojimo ovdje ispred nas je dvorište. Kad ćete paprike? Evo, gotove su. Imamo paprike sa, punjene paprike sa mesom za ručak. Hoće ubaciti moje video, imali smo Zeku prošle možda sedmice, ubacila sam na Instagram, ali mnogi od vas nema Instagram. Bio ovdje kod nas nazad u dvorištu divlji zec mali. I bio je, pa mi smo ga negdje vidio posle podne i Vlada nekoliko puta izgled dolazi ovdje na prozor da vidi ima ga i sve traže tako put da izađe. Zalutao? Da, ne znam kako je prošao, vjerovatno je nekako se... Pa kako je došao naprijed? Da. Ali baš bio slavio, tako da ćemo ubaciti ovdje taj video. I ovdje ćemo da završimo i da vam pokažemo Zeku. No, ja nešto pojelo, tako znam. A ne, vjerujem, ne ima nešto da, šta će da ga pojede. Tamo smo u onoj kući, imao mnogo vjeverica. Krokodil, ne znam. Ali ovdje nema vjeverica, ovdje smo eto za sad imali samo zejce. Malog Zeku, eto ga. E, nisam vam na kraju rekla koliko je sve koštalo.
i koliko košta ova linolada, $4.60 i ukupno je sve koštalo $52.23. Niko, evo ti Zeka došao, vidi ga. Vidi Zeka u dvorištu, vidi ona, vidi ga, mali kao ti. Eno ga. Se vidi na snimku. Super. I vidi ga kako je mala. Vidi Zeka je malo, gleda ona. Mali Zeka.